Da, istina je. Što ste stariji, to je teže smršati. Skinuti tih nekoliko kilograma viška koji se uvek nakupe tokom zime. A to je zato što se vaše telo i vaša mast čvrsto sprijatelje, pa ne žele da se odvoje jedno od drugog. Da. I sad ja imam tu dilemu. Jeli, Aleksa, šta sad ja da radim? Da jedem ili samo da kibicujem? Da jedeš, da jedeš. Da jedem? Iz ličnog iskustva ti kažem da je mnogo teže ugojiti se nego smršati. Tako da, nemoj da kibicuješ. Čekaj, ovdje ćemo sad da stanemo i sad ćeš da napraviš novu firmu, imaćeš 1 milion sledbenika na Facebooku u roku od 2 dana. Kako ti to uspela? Da se sporo ugojiš i brzo smršaš? Ne, kažem da je mnogo teže da se ugojiš nego da smršaš. Pa upravo ti o tome pričam. Vrlo, jako je teško ugojiti se. Kontroverzan čovek. Veruj mi, iz ličnog iskustva bio sam... Ugojiš se za 2 dana, brate, za Svetog Nikolu. Onda kod mene to nije bila situacija. Ja sam imao zaista ozbiljnih problema da se ugojim. Bio sam jako mršav. I vidi sad. A dobro, što rekao da se radi o tebi? O meni se radi, da. Ja kažem iz ličnog iskustva govorim, teže je ugojiti se. Pravila ne važe, verujem. Ja znam da se sa mnom neće složiti mnogi. Ali to kakve sam muke imao... Ako bi uspeo to nekako da patentiraš, kakve sam muke imao da se... bi bio milijarder. Kakve sam muke imao da se ugojim, to je strašno. Ne, moram ti priznati da izgledaš lagano. Za razliku od nas koji ne volimo da jedemo ništa. Bio sam jako mršav, pa sam onda mukom se popravio. Kako? Tako da nemoj da kibicuješ, samo jedi i uživaj. Otvore usta, stave levak i sipaj. Bitno je, pa nisu me kljukali baš, ali dobro, nema veze. Ej, čekaj sad da vidim. Nemoj da kibicuješ, nego jedi i uživaj. Bitno je da ti budeš srećan i zadovoljan. Ješeš kad bude bilo gotovo. Ja uvijek volim da uživam. Ješeš kad bude bilo gotovo. A čekaš, kako ja da ti pomognem? Da smršam? Na hrani, izvini, ne diraj ništa. Ne, ti da se ugojiš. To je priča, ne? Vidi ovako, sad ne znam samo da li hoćeš supu ili čorbu, šta god. Daj supu ili čorbu, šta god. Supu ili čorbu? Da. Ako mogu da biram, ja bi oba. Pa ne, može baš oba sad. Evo čorbu ćemo pripremiti, imamo prepelice. Čorbicu, a? Da. To znači da ćemo malo zaprške da stavimo. Malo, da. Nećemo preterivati. Nećemo. Ja mislim da sada ću pripremati ono klasično ulje i brašno. Dobro. A može i da stavimo krompir da se kuva, pa onda da krompir izblendamo, da zgusnemo, da bude kao zdravije i to. Ali mora to biti malo da bude... Ne, da zaboravimo ovu priču. Kilogramima, pa ti to lepo. Što pre to volje. To mi se sviđa. Gladni smo. Evo, upržem luk. Gladni smo, a i na terasi je sada idealno vreme da ugrizemo dobro, znači tebi ostaje da pripremiš tanjire kasnije, nemoj žuriti. Kasnije, da pripremiš tanjire. Čekaj, šta ćemo da se prepelice? Njih ćemo kuvati. Propržiti. Nećemo ih propržiti. Nećemo, zguvat ćemo. Ovako. Hoću sipati povrće, molim te ovde. Znači luk, biber, začini, povrće, grašak, kukuruz, šećerac. Dobro. Šargarepa. A ovo će ti nasjetkamo. Ili ovako god? Pola ćeš ubaciti tako, a ostavit ćeš deo da nasjeckamo kasnije kada budemo servirali onda, ne znam, malo rekao supu, čorbu. Ipak ostajemo pri čorbi. Nemoj, sad da menjaš. Ipak ostajemo pri čorbi. Sad je počela utakmica, sad se taktika više ne menja. Ne menjamo, samo sam pogrešio. Imam li pravo na grešku? Ja igram bunker. Znači kad se servira, ja samo branim. Dobro, se uprži, voda zavri, ubacimo. Možeš prepelice staviti ti ovde. Gde? Da se uprže prepelice. Pa zato što ide odmah, imam vrelu vodu i ovde. Ovde. Stvarno? Da. Pošto imam i vrelu vodu. Ajde, meši. Nema potrebe čak. Ajde. Uvek žuriš. Evo ovako ću. Daj poklopac samo da što pre bude. Ajde. Ne redi sa čovekom. Pojače vatru. Evo, sad sam pojačao. Evo, sad sam zatvorio. Kad dođe na turbo smanjit ćemo. Znaš sve kako. 30 minuta.
Dakle, povrtna čorba, ja ću ovdje isključiti. Sa prepelicom. Finito. A? Sa prepelicama. A? Moramo da ispustimo paru. Zna To može sve. malo duže da traje. Nećemo ovaj put sačekati da se ohladi zato što nam treba. Tamo dok zaprška bude bila gotova, ti ćeš to završiti. Ja ću da zavržim sa držanjem prsta. I ovdje ćemo malo da pustimo. Ja sam spreman. Pa Samo ja zatvori. ne mogu ja pre nego ovo. Dobro, dobro. Vidiš? Nemam ja kud. Moramo da pustimo paru napolje. Šta je ovo? Šta je ovo? Da, to je taj poklopac. Ne treba vam ekspres lonac, samo ekspres poklopac. Evo, Lonac već imamo. lonac bilo kakav imamo. Evo, tu smo negde blizu. Samo još malo. Strpljenja, molit ću. Nek sam i to doživio da mi ti kažeš da budem strpljiv, sve će drugo lako. Vidi sad. Evo ga. Vidi kako peva ova naša čorbica. Ja ću uključiti ovo da nastavi da ključa. Hoćeš ja malo da ti mešam tamo? Ja sam smanjio tamo temperaturu da se lepo uprži. Evo ga. Još jedan. Još jedna. Još jedan komad prepelice. Tako, nogice ti negdje Petačić, da. Nogice. Dobro. Hoćeš ja da dodam Ja ću ovo? se pozabaviti ovima, ti... Hoćeš ti da završiš ovaj... Hoćeš ja da ubacim? Ajde. Evo ja ću da ubacim, gledaj samo. Ne moraš sve odjednom, samo polako. Polako. Znaš sve, jel? Vidi kako šapuće. Evo ovako, vidi. Tako. Ne može lakše. I čuješ taj zvuk sad. Čujem taj zvuk koji me obara. To je taj rad. Ovog puta ću uzeti 2 ista tanjira da ne bi imao problem. Evo ovako. I sad Koji je tanjir pomešam. veći? Ovo će da bude pravi spektakl. Dobro, sad kad si zapržio čorbu moraš i probati, znaš, da ima da li treba posoliti, dosoliti. Nemoj kolutati očima, samo vidim te. Nemoj, pa valjda znamo šta smo radili. Znamo, ali nije na odmet proveriti. Ja, evo, probat ću. Ja ću da probam. Gotovo. Možda smo pogrešili, otkud znamo. Pa, otkud ti ja, kad smo ti ja pogrešili? A dobro, nismo, ali za sve postoji prvi put. Kakav ti je to defetistički stav? I sad kad mi kaže treba još malo soli, treba još malo bibera. A ja ću da kažem, aha. Ne treba ništa. Treba od svega pomalo, ali meni je ovako super. I šta sad? Hoćeš da dodam? Je li super ili nije? A meni je okej. Pa ako je tebi okej, onda je to dobro. Okej, ne treba ništa. Ja kažem, čovječe. Ja sam Malo baš- više poverenja u nas. Ajde, kako sad ti to hoćeš? Evo ti. Izvoli. Hoćeš ti sipati? Ja ću da sipam. Evo ti drugi tanjir dok ja natiskam peršunov list. Ti nasitske peršunov list. Evo, ako nećete da vam ovako podliva, što se kaže, ova kutlača, onda uzmete ovako kutlaču, pa malo pipnete i ona, vidite, stoji, ništa ne kaplje. Eto, tako da ja ne moram da držim ove tanjire, nego jednostavno, ovako, nema šta da kaplje. Odlično. Vidiš ti, moj Aleksa, kakvi smo mi majstori. Nisam ja sumnjao, samo ja volim da proverimo, da znamo da... Najavili su nas i neki prijatelji, taman će ovo da bude fino predjelo. Mi ćemo posle vjerojatno se bacimo još na nešto. Dobro. Ajde, ja U nosim svakom čorbe. slučaju, stigo smo do kraja emisije. Gledajte nas i u narednoj epizodi. Do tada spremajte ukusna lovačka jela i brinite o prirodi i divljači. Na kraju, prema navici, lovački kodeks koji glasi: lovci zastupaju i dokazuju valjanost svojih gledišta argumentovano, ne ugrožavajući prava onih koji drugačije misle. Lovci uvek treba da imaju na umu
da su važan segment društva i da javnost i zajednica očekuju od njih adekvatan doprinos opštem napretku i blagostanju. Dobar pogled i mirna ruka, a ja odoh na terasu. Doviđenja.